Evo ljudi, neka horror igrica, ne znam ja šta je to. Neki prebačaj od horror igrici. Ja... Mamu ti jebem! Uglavnom treba da dojem kući sad. Znači sad treba se vratim kući, s posla sam kao idem. Evo ljudi, ja idem kao s posla, sad treba se vratim kući, da pokupim pasulj. Ali naravno, jako udobro. Zvone mi telefon, gledaj što dobra igrica, ovo. Ko brate onaj novi, znaš, read more. The piece of serial killer was spotted, ozbiljno, znači juri me neki psihopata koji usput i skoro serijski ubica. Pa ko sme da me... Šta radiš mi to istignu ludio, bre? Čovjek uzme, brate, look behind. Neću gledam behind, evo te. A morat ćeš onda četiri. Ljudi, ne znaš šta, ovaj uze parfem, ovaj bre, dezodoran si prska na noge, bože, ljubim ti... Smrde da te koliko pakao. Pa ti operijete. Kuci! A što bi ja gledao behind kad mogu da obrnem kameru, je... A možda ćete nešto jeli pred... Ali šta je fora, ne mogu... Tu moraš. Ali ne mogu da trčim. Kako ne možeš da trčiš? Pa ne mogu, kliksim shift, neće. Ajde pričamo tako. Neće, evo policija neka, evo te. Aj, jebe. Jebu majku, ja u pizdu. Kaži mi... Evo neki serial killer, ako me mučni idem pa tražim serial killer da me ubije u bulju, jebem mu mamu u piču. Žvaki! Evo ljudi, javljeno mi da je tu negdje serijski ubica, ja ga jurim da me ubije. Ko da nisam normalan, ko da me jebu crnci, teram i tražim kurca da me... Eno neki jela tuđi jela baj, viri mu tamo. Evo opet telefon. Unknown number, look behind, nije problem nikakvi, ide behind da ti kažem, samo reci mi brate moj, molim te. Znači, želio sam pa se stignuo pa tu možeš debilu, na te stepenice plave. Koje stepenice? Bele bre debilu, iza tebe, viš u kisu. Što ovdje dođem? Pa to živi. Pa znaš šta ja dođem, ovaj hoće me ubije, ja dođem u kuću kod njega da me ubije. U krevet da mu uđeš. Da u krevet da mu uđem. Ljudi, pa ja mislim da je ovo, ja sam jedina budala koja će ovo dođi. Znači, kuci. A ovo su teški prebaci. Završ mi kurac u puci. Te bilo, samo to možda kažem. Zapadam se slobodno. Gdje ja sad idem, ljudi, gdje, U recite mi. krevet da mu uđeš. Pa ovo su jaki prebaci. Evo. A kuci za kurac me povuci, je. Kaži as. Ma edu, pičku me materinu. Kaži, alo. Alo. Ovo je sranje, drži ga nekoš. Kaži. A? Igra, probaj ga se. Piju. Ljudi, evo, znači igramo serial killer. Kao što vidite ljudi, znači neki kuci za džokom povuci se. Što je ovo? Ima nekak klozac, već šolja ovo ono. Kako se otvori vrata? Aha. A klik ili ne? Naći ćeš se na podnijem. Već sam zaboravio. Kuci. Ti spusti jedan... Opa, citro. Jedan dole. Ovo ne radi. Samo jedan. Gdje si Baki? Kuci za kurac me povuci. Ja ključ, sad je probao na vrata tvore. Baki, a se pomeriš prije da prođemo, mislim. Pošto je klao 10 svinja jebate. Probao na gore, vrata. Obo. Čekaj, ja naravno da me serijski puta tu nemoj idi skroz gore. Serijski puta tu negdje, on sad ide juri ga da ga jebe. A ček, šta treba se raditi? Ne znam. I samo to je telefon. A što mogu nešto čaškom na telefonu, mogu to? Drže, ovo je ili nije normalno ili Si lud? uzao ključ? Jesam. I sigurno? Ma da. Pa da li ovo je lud ili normalno? Pa kako, brate? Ja sam ono... Prvi to.
To sam ja izvapio. Prvo fioke te. Šta? Desno. Fioka da mi ovaj majmun puši džoka. Ha? Idi bre u pizdu. Pa ček, ja sad jurim da me ubije. Zamrzao sam se. Znači, ne da je ovo sranje. Sranje, cek, gonu živo vam tigricu,